Bez perverzija, molim vas, na javnom ste mjestu. Lorena? Dajte se bliže. Pa možemo dobiti neki komentar? Ne? Da. Rekla sam mu sve pod more, no nije me čuo. Ajde. Komentar. Planirano jako kako dugo. Evo, u 20 i ne znam koliko godina, 25 rođenja. Ovo nam je prvo iskustvo ovako i moram priznat jako... Ne, imam jako ugodno. Kolega, ja pričam, ti šuti. Prvo, jako nam je drago da smo dio ove priče. Drugo, nismo znali kakav će biti odgovor, pa je bilo malo strah. Ali hvala Bogu, evo sve je lijepo završilo. Sretno vam bilo. Nemojte biti ko Igor ja, dva stara prdala, nego lijepo vam.